Blizanci satkani od sna je dokumentarac, estetikom drugačiji od ostalih filmova zatvorske tematike. Naslovljen po rečenici iz dela Gorana Petrovića, ovaj poetični film fokus stavlja na odnose u porodici, čiji je jedan član na odsluženju zatvorske kazne. Režiseri ovog filma su Lea Vahrušev i Sead Šabotić. Negde smo se nas dvoje našli i prosto je bilo potrebno da napravimo jedan master rad, master film. I razmišljali smo o tome šta bi to moglo biti. Odlučili smo da snimamo u zatvoru, zatvorskim dvorištem hodaju blizanci satkani od sna, van njega žive oni sačinjeni od jave. I to je nešto što je Sead našao i rekao je kao, može li tako da se zove? Meni se sviđa kako na engleskom zvuči taj naslov i mislim da zaista dobro oslikava, jer oni su blizanci i u okviru sebe, a i između sebe, ko su oni suštinski. Ovaj dokumentarac bavi se fenomenom straha od slobode. Šta ih čeka kada izađu iz zatvora? Kako će izgledati susret sa porodicom? Pitanja su koja muče grupu zatvorenika Centralnog zatvora u Beogradu, gde je film i sniman. Kod njih i dalje ostaje to ljudsko i to najnormalnije, taj neki strah od toga šta će dalje biti. Nemanja kaže, prava borba tek predstoji, a ovo što je bilo ovde je mači i kašalj za sve to šta će biti kada izađem i kada budem trebao da pogledam u oči svoju decu i ženu. Mogu ovako da čujem, ali sigurno ne mogu da razumem šta znači kada je neko 11 godina u zatvoru i kada treba da izađe i kada je prošao ceo proces resocijalizacije. Film Blizanci satkani od sna premijerno je prikazan na Beldox festivalu, na kom je dobio nagradu za najbolju montažu, koju potpisuje Mina Petrović. I kad smo snimali zaista svašta. Mislim, dosta je tu materijala bilo, jer nismo želi da nam nešto promakne. Mina je potonula u gomilu materijala, međutim ona se nikad nije nešto kao sad pobunila, zaista veliki profesionalac. Imali smo sreću da je ona pristala da radi na našem filmu. Tim Miller je baš izdvojio i montažu i kameru kao vrsne i rekao jednu rečenicu koju mi smo mi sad stavili na plakat jer smo preponosni. Kaže, svet je pun dokumentaraca o zatvoru, a ovo je jedan od boljih koji ćete pogledati. Rediteljka Lea Vahrušev režira još jedan dokumentarni film pod radnim naslovom Čudo, koji će govoriti o ljubavi, veri i nadi.